bez drame, bez debilisanja, bez fleksovanja, bez svađa, bez svega. Znači, ljubi vas, brat. Ovo je za vas, ljubi vas, brat. Učestvujte u giveaway-u. Može, a? Ajde. A dosta sam ga mučkao, a? Realno, brate. Stvarno sam pretero malo. Tri! Ja ne muda jebote. Ili on još utikača? Ajde, ajde, Vinko. Bože, nemoj moliti ništa loše. Kako se obrće? Tri. Nemoj ti ljudi hejtati. Nemoj molim te. Zamisli mi pukne u ruci, a? Šta ako pukne u ruci faša? I sjećam se jodo. Pre vremena. Bio je dobar, dobre klipove izbacio. Radio Daily. Nemoj. Nemoj, molim te. Nemoj, molim te. Čuješ? E? Ja ga opet zvrnu. Pa hajde. Hajde, pičko. Vidi, pička se ustra. Hajde! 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 On je otišao do gore skroz. Hajde, pičko. Hajde! Hajde! Neće, majke mi! Koker! Ja prvi put kad sam jebao! Toliko je, brate, bilo! Bra! Bra, bre! Bra! Ima priču! Bra! Ajmo! Idemo, ima priču, bre! Ima priču, gledamo! Otišlo pola! Idemo, ljubi!